Galerija Čedomir Krstić pretrpela je posljedice nevremena koje je pogodilo Pirot. Obilna kiša prodrla je u depo koji prostorno pripada Domu vojske, koji je u protekli godinu dana posebno opreman za čuvanje vredne umetničke zbirke. Zaposleni u galeriji su reagovali što su brže mogli. Ono što se desilo, to je zaista za nas tragedija. Toliko smo toliko sređivali depo i ovo je ušla voda i drugi deo galerije i depo je totalno potopljen. I što je najvažnije, oštećene su slike, akvareli, crteži, sve ono što je karton, što je papir, sve je to potopljeno i to je nemoguće spasiti u ovom momentu. Ali je problem što mi nećemo moći da rešimo taj problem ukoliko izvođač, s obzirom da je raskriven Dom vojske, dakle voda je s te strane ušla, do sad je uvek padala kiša, mi nismo imali probleme i ovo se sada desilo iznenada i velika je šteta, zaista mogu da kažem, i za nas je baš poražavajuće. O novonastaloj situaciji obaveštena je gradska uprava. Miloš Colić, zamenik gradonačelnika, kaže da su predstavnici grada odmah izašli na lice mesta i traži se adekvatno rešenje problema. Pre svega na elementarne nepogode ne možemo da utičemo, ali sa druge strane elementarne nepogode jesu rizik. Upravljanje rizicima i jeste deo posla izvođača radova i samog investitora. Ja sam juče bio, sinoć sam bio na lice mesta, otprilike ono što sam video jeste da je šteta učinjena na objektu, na delu slika koje se nalaze u depovu galerije. Još uvek se nadam da šteta nije tolikih razmera koliko smo strahovali. Sa druge strane imamo i deo u Domu kulture koji je poplavljen. Dom kulture je najveće štete pretrpeo u delu hodnika sale za probe i u fundusu gde se čuvaju narodne nošnje za potrebe folklornog ansambla, kaže direktor ove ustanove Miško Ćirić i dodaje da su nošnje na vreme sklonjene na bezbednije mesto. Sa druge strane, Vlatkovićeva dodaje da je zbirka galerije velika i da će tek videti kolika je šteta. Pa negde oko 400 umetničkih dela, 8 legata, dakle, ali uljane slike ćemo moći nekako da malo sredimo, osušit će se, ali je problem za akvarele i za crteže, to je nešto što je nepovratno i sve se to izvitoperi, iskrivi i to više nije to. Tako da mi ćemo tek videti pravu situaciju kad budemo sklonili sa ovih polica sve ostale slike. Za sada ono što je bilo što na podu, što na policama, ali je klizila voda sa plafona i to je tako zaista sve nakvašeno. Colić naglašava da lokalna samouprava ima predloge šta treba raditi u ovoj situaciji. Ono što je moja ideja, sinoć bila, pokušat ću to u toku dana da realizujem, jeste da za početak izvedemo veštaka građevinske struke da se vidi uzročno-posledična veza toga što se desilo, a nakon toga kada dobijemo te rezultate, naravno se proceni šta je zapravo poplavljeno, u kom obimu i eventualno u kojoj vrednosti, pa ćemo razgovarati sa izvođačem. Ono što je nepovoljno sada, to je vreme koje nastavlja da bude ovakvo, mislim da su od jutros još više osigurali taj otvoreni deo na spojevima zidova koji je popustio, ali definitivno moramo da znamo odgovornosti i prava i jedne i druge strane. Dakle, ja sam siguran da će izvođač sve ono što ošteti da vrati u prvobitno stanje. Pre svega govorimo o trgu koji je malo ulegao, to su oni rekli da nema nikakvih problema, a sa druge strane i oko ovih pokretnih stvari, umetnina i ostalog što je preživelo neku vrstu štete, da vratimo u pređašnje stanje. Dodaje da će u dogovoru sa direktorima galerije i Doma kulture ponuditi prostor za odlaganje najvrednijih dela dok traju radovi u Domu vojske. Ovaj događaj je još jednom pokazao da je neophodno razmišljati o rizicima i imati uvek spreman model kako se zaštititi, rekao je Colić.